Prosím, dajte si gramo Robo Rumble. A? No. Ajmo sa Penny. Idemo. Nadam se da će dobiti neko. What? Ljudi, evo me, idemo. Samo da radi, samo da radi. Hajde više. I ljudi. Evo ga, učitalo je. Jej. Napo. Vodite vamo kod ovog seta. Evo kad se spona onaj boss. Morao sam da idem da. Idemo. Jer vraćamo dva Robo Rumble. Ne držimo. Nije ni wave set. Čuvam ultu za ovog big bossa. Joj, kak te bude roknuo boss. Vidite što s tim se igraš. Gde boss? Dođi vamo boss. Bosko! Samo nemoj da nam takve kule. Sve je stalo, može samo da imamo takve kule. Mora sam neće da isto na debijel. Fuck, man. Ovo bre, što puto, ti znate vi s kime se igrate, bre. Znate vi s kime se igrate. Kako? Ljubiš kod njoj. Ja moram da dođem da je to bio sve. Ja. A boli, ne, on je ubi, ne, pa sluša se. E sada smo da dođe, što ne drijali. Evo ga, evo ga, evo ga. A više me mrzi kad dođe na crveno. Niče neće. Ljudi, ovo će da bude to. Ovo će da bude to što. Ovo su došli, a mi nismo ništa ne uradili sad. Okej, ja primim me, pa nije ništa loše. Nije ni dobro, ni loše, nego je srednje.
Tiene mucho que perder esos pocos segundos. Es que el todo. Se desechó. Dos cartas y más. Una dos cartas. Ai, da dobbiamo sopra, ma mi cattivo. Dice così. Ingrazio per slovo mio che vanno là. Io mi vanno là. Io si da. Io mi vanno là. Vinto. Bobo vabbè. Ono što se patroli nije ništa. Ja sam pusti konj, moram prdnem ovdje. Htio sam da kažem mlekuša. Dolazi te roboti. Ajde. E sad. Sad je najteže. Dođe da ga roknem se. Joj, nabijem te. Živamo. Dođi vamo da te nabijem nogom u glavu. Spona se. Spona se neke malo. Čekamo. Pazi, pazi. Pazi! Sad je najteš. Tak ga sad ubijem. Ajde, ubijmo ga. Ja mislim. Oh fuck. Ipno nismo. Nahilaj se. Ako budem 4 minuta izdržao, super. Hoću da promijenim moj rekord. Nikom meni. Opa. Subscribe. Zvonim da vidim novi kako gledam sljedeći klipovi. Pozdrav.